A tekst koji sam odabrao je onaj koji je bio i po redu nekog našeg razmišljanja, to je Evanđelje po Jovanu, 8. poglavlje, i jedna poznata priča, možda jedna od najpoznatijih priča što se tiče Isusa. Isus ode na Maslinsku goru, opet rano ujutru uđe u hram. Sav narod dođe njemu i on sede da ih uči. A učitelji zakona i fariseji dovedoše jednu ženu uhvaćenu u preljubi. Postaviše je u sredini pa mu rekoše: učitelju, ova žena je uhvaćena kako je činio preljubu. Mojsije nam po zakonu zapovedio da takve kamenujemo. Šta ti kažeš na to? Upitali su to da ga iskušaju kako bi imali za šta da ga optuže. A Isus se saže i poče da piše prstom po zemlji. A pošto su ga i dalje pitali, on se ispravi pa im reče: ko je od vas bez greha, neka prvi baci kamen na nju. I opet se saže i nastavi da piše po zemlji. I kad su oni to čuli, izađoše jedan po jedan, počeši od najstarijih, tako da ostane samo on i žena što je stajala u sredini. Tada se Isus ispravi i upita je: ženo, gde su ovi? Zar te niko nije osudio? Niko, gospodaru, odgovori ona. Isus je reče: onda te ni ja ne osuđujem. Idi i od sad više ne greši. Znači, vidimo jedan jako čudan događaj i ja ga smatram skandaloznim, zato što kod mnogih ljudi zaključak jeste da Isus ovde umanjuje greh. Objasniću vam zašto i objasniću vam put kojim idem. Smatram, ako ga pristupimo na određeni način, kako Isus uopšte rešio ovu situaciju, on može nam izgledati kao da Isus krši Božji zakon, što je skandalozno. Sa druge strane, u celoj ovoj priči, ako čitate dalje 8. poglavlje, vi nalazite Isusa koji se raspravlja s farisejima, koji se svađa s njima, koji iznosi argumente protiv njih, koji debatuje sa njima, koji je veoma oštar prema toj grupi ljudi. 8. poglavlje je poglavlje konflikta između Isusa i fariseja. Pa tako i u ovom događaju postoji to isto. I poenta ovog događaja je u sledećem. Ja sam rekao ovako: uobičajeno viđenje je da smo svi mi grešni. Čak šta više, dok sam tražio slike, naletao sam na ovaj citat iz Wikipedije, gde oni kažu ovako: pouka ove parabole je da ne treba biti brzo u osuđivanju, jer niko od nas nije bez greha, već treba pokazati milost. I ja sam puno puta čuo ove stavove. Šta se radi? Ova žena je uhvaćena u preljubi, oni je dovode pred Isusa, traže od Isusa da je osudi, prema zakonu ona je trebao biti kamenovana, objasnit ću se ovu priču oko toga. Isus kaže, piše nešto tamo po zemlji, mi ne znamo šta tačno piše, i Isus im kaže u jednom momentu: ko je od vas bez greha, neka prvi baci kamen, i oni se svi posrame i odu. I zaključak većine ljudi jeste da Isus brani ovu grešnicu u odnosu na nemilosrdne osuđivače. Znači, način razmišljanja kako pristupamo u ovom tekstu jeste da mislimo da se ovde radi o tome da Isus brani ovu ženu od ljudi koji su nemilosrdni prema njoj. Što čini Isus, ali to nije poenta njegove priče. Poenta je nešto sasvim drugačije. I kad čitamo ovaj tekst, mi moramo da shvatimo da je u pitanju zanka. Znači, ovi ljudi nisu doveli ovu ženu kod Isusa tražeći mudrost, doveli su kod Isusa ovu ženu želeći da Isusa dovedu u zanku. Želeli su da ga upletu u takvu situaciju gde će on izgubiti popularnost ili biti optužen pred Rimljanima. I sećate se, o tome sam više puta govorio, ono što su pokušavali jeste da ga navedu u takvu situaciju, da što god da kaže da to bude pogrešno na neki način. A šta je bio problem ovde? Bilo je pitanje smrtne kazne koju Jevreji više nisu imali. Znači, Rimljani su osvojili tu provinciju i jedna od mera njihovog upravljanja tom provincijom jeste bilo da su zadržali pravo na smrtnu kaznu. To jest, oduzeli su od Jevreja, od njihovog sinoda, od njihovih vođa, pravo da osude nekog na smrt. Jevreji su mogli da osude ljude na neke kazne, ali nisu smeli da osude na smrt. Osuditi nekog na smrt je značio čin pobune protiv Rima, i da je Isus rekao da ova žena treba da bude kamenovana, to bi značilo da se Isus buni protiv Rima. Međutim, zanka je još kompleksnija, vidjet ćete još o čemu se tu radi. Također, ono što morate znati kad već čitate ovaj tekst jeste da već sami fariseji ne postupaju na ispravnom načinu, uskoro ću pročitati stihove, jer oni dovode samo ženu uhvaćenu u preljubi, a zakon je prepisivo da oba počinioca preljube budu kažnjeni na isti način. Znači, Sveto pismo je bilo veoma jasno u tome da muškarac ne može da se izvuče, niti žena, nego da oboje moraju biti kažnjeni jednako.
Znači, mi vidimo zamku, mi vidimo situaciju da Jevreji žele da uvedu Isusa u takvu situaciju, da ako on kaže šta se treba uraditi prema zakonu Božijem, da će ga optužiti pred Rimljanima i reći da je Isus buntovnik i onda će rimska vojska da ga napadne. U slučaju da Isus prekrši to i ne kaže da ova žena treba da bude kamenovana, on dolazi u nevolju zato što krši zakon iz Svetog pisma. Razumete? Radi se o zamci da Isus prosto jako teško može da kaže ispravnu stvar. E sad, Isus nije mudar u tome što on daje ovaj odgovor. On ne kaže ga u smislu sad ću se ja izvući, navući ću ju zamku. Isus ovde uči jednu duboku lekciju ove ljude. Međutim, ajde da vidimo o čemu se radi. Kaže ovako u ponovljenom zakonu 22-24 sledeće reči. Kaže, ako se čovek zatekne u polnom odnosu sa tuđom ženom, neka se pogube i čovek i žena sa kojom je imao polni odnos. Iskoreni to zlo iz Izraela. Znači, ovo je zapovest. Kako vidite, jasno kaže da ne može muškara da se izvuče. I jedan i drugi počinilac preljube trebaju biti kažnjeni na isti način. Bog je veoma strog u tome da štiti brak, veoma radikalan je bio u Starom zavetu, nije dopuštao nešto tako, Bog nije dopuštao kršenje bračnog zaveta i u ovoj situaciji je ista stvar. I zašto vam sve ovo pričam? Zato što želim da odgovorimo na nekoliko pitanja koje su bitne da bismo razumeli poentu ovog teksta. Jer setite se šta Wikipedia rekla. Ovaj tekst nam pokazuje da ne trebamo brzo suditi, jer niko od nas nije bez greha. I ja vam tvrdim da to nije tačno. Poruka je mnogo, mnogo teža od svega toga. I prvo pitanje je ovo. Da li je Isus ikada prekršio i jednu Božju zapovest? Šta mislite? Neko misli da je prekršio? Ne, to je veoma jasno rečeno za Isusa. Da nikada nije prekršio ni jednu jedinu zapovest. Čak šta više, on je rekao da nije došao da ukine zakon, nego da ga ispuni. Poenta njegovog delovanja je bilo u tome da on jedini bio savršen i pravedan i jedini nikad nije zgrešio. Dalje, da li ova zapovest u vezi kamenovanja, to jest kažnjavanja preljubnika, bila Božja zapovest? Šta mislite o tome? Misliš da nije? Šta drugi misle? Ako piše u Mojsijevom zakonu, u petoj Mojsijevoj, u Božijem zakonu, da li je to onda Božja zapovest ili ne? Da, jeste. Znači, ono što piše tamo jeste Božja zapovest. Neki ljudi pokušavaju da reše problem ovog teksta na sledeći način, da kažu da je to Mojsije izmislio. Znači, to sam puno puta čuo. Da ljudi kažu, pa jasno piše, Mojsije je rekao. Ali Mojsije je rekao samo ono što je Bog dopustio da Mojsije kaže. Inače, ne bi bilo zapisano u Svetom pismu i mi bi bili u večitom problemu da odredimo šta je to tačno u Svetom pismu i šta nije tačno, šta je to Mojsije izmislio, šta su to ljudi izmislili i nikad ne bi izašli iz te zavrzlame. Znači, ako mi kažemo ovako, da Isus nikada nije prekršio ni jednu Božiju zapovest, i ovo je bila Božija zapovest, onda pružanje milosti nije poenta ove priče. Jer ako Isus odlučio da pruži ovoj ženi milost, on krši ono što je zapoveđeno u Božijem zakonu i time greši. To je poenta moja. Ja ne kažem da Isus nije pružio milost, ali ono što hoću da vam kažem, da Isus nije olako pristupio grehu ove žene. Nije poenta u tome da mi ne sudimo olako. Priča ide mnogo dalje. Osnova. Zašto mi ovako razmišljamo? Jeste zato što imamo pogrešne naočare. Mi smo odrasli u 21. veku, 20. veku, gde su nam davno stavljene naočare, gde su ljudi u načelu, u srcu dobri. Da su ljudi dobri, da ih sadrže u njima nešto dobro. Ja sećam se dok još nisam poznao Hrista, dok sam živao na način na koji sam živao, sam uvijek mislio, Bog će uvažiti moje dobra dela. Jednog dana ću doći pred njega i on će vidjeti nešto dobro u meni. Ali to nije poruka Svetog pisma. Poruka Svetog pisma nikad nije bila da smo mi dobri, nego da je jedino rešenje da nam Bog da milost bilo to da Hristos dođe i umre na krstu. To je centralna poruka Hristovog dela. Pre neki dan smo bili u Francuskoj i posetili smo Louvre i naišli na jednu lepu sliku
koje mi je bilo stvarno fascinantno. Ne znam ko je naslikao tu sliku, zaboravio sam ime autora. U svakom slučaju prikazan je Isus, rođenje Isusovo, ali pored stoji anđeo koji drži krst dok se Isus rađa. I umetnik već jasno kaže kroz to da je od momenta rođenja to bio plan za Isusa, da on mora da umre, da plati kaznu umjesto nas, jer mi ni na jedan drugi način ne možemo doživjeti milost. Ova žena koja je bila u grehu bez Hristove smrti nije mogla doživjeti milost. Ja nisam mogao doživjeti milost. Vi niste mogli doživjeti milost. Jedino rješenje je bio Hristova smrt da bi mi primili milost. Tako da poruka ovog teksta jeste da svi mi grešimo, ali nije u smislu da trebamo biti spori u osuđivanju, nego je u smislu da smo svi toliko loši da ne možemo osuditi više nikoga. Jer smo toliko mi u problemu. Da ista rečenica ima potpuno drugačije značenje. Kaže o tome da su svi toliko loši. A ne da treba da pazimo kako pogledamo druge ljude. Na mnogim mjestima Isus govori o tome kako tretirati ljude. Govori o ljubavi. Prošli put sam vam govorio o tome, onome čovjeku kod banje Betsaide, gdje je bila poruka jasna farisejima. Farisej, vi promašujete čovjeka, držite se samo zakona. Vidjeli smo takve momente, ali u ovom momentu Isus nema ni na kraj pameti da kaže da ta žena nije grešnica. Nego im kaže, ljudi, vi ste još gori. Vi ste izgubljeni kao i ona. I to kaže i nama. Ljudi, vi ste toliko loši. Bera, ti si toliko loš da si izgubljen potpuno ako ja ne dođem i ne spasim te. To je poruka priče ove žene. A mi idemo humanistički i kažemo, Isus želi da nam kaže da ne budemo brzi osuđivanju. Pa ako ide tim putem, Isus greši, krši Božje zapovesti, krši ono što je određeno u Starom zavetu. A on je došao da ispuni zakon, došao je na krst da umre za nas kako bi mi imali šansu. Kako bi sve nas spasio, pa i tu ženu koja kaže idi od sada i ne greši više, ja te ne osuđujem, već ono što dodaje. Naša jedina nada jeste ono što Isus Hristos uradio za nas na krstu. Poenta jeste da smo svi mi beznadežno izgubljeni. To je poenta. Tako da nemojte čitati priču o ovoj ženi, pokušavajući da nađete ono što nije bilo u Isusovom srcu. Isus je bio Bog, bio je sudija. On je bio autor zapovesti. On je rekao da greh mora biti kažnjen smrću. I zato je došao na ovu zemlju kako bi on bio kažnjen smrću da bi mi bili pošteđeni. To je poenta. Svi smo beznadežno izgubljeni. Ko si ti da sudiš kad si ti takav? Na osnovu čega ti misliš? Zato što si farisej, ti misliš da si bolji. Ne, nisi ništa bolji. Jednako si izgubljen. Zato što si pastor, ti misliš da si bolji od onoga ko dođe večeras pijan u crku. Nisi ti ništa bera bolji od njega. Ti si dalje bera, jednako izgubljen. I dalje si u problemu, i dalje si u nevolji, i dalje bez milosti Božije si potpuno izgubljen. Nemoj suditi drugim ljudima, nego budi svestan toga koliko si ti loš. To je poenta ove priče. I vidjet ćete zašto sam izabrao danas da govorim za krštenje. Kad budem govorio o rješenju. Idem brzo kroz ove tekstove, jer želim što pre da pristupim činu krštenja. Kako ćete vidjeti, ako niste nikad bili na ovakvim krštenjima, ono što ću ja uraditi jeste da ću zagnjuriti krštenike u vodu. Grčka reč za krštenje je baptiso, što znači zaroniti. Tako da mi zaranjamo u vodu. Ima razlog zašto se zaranja u vodu. Također ono što želim da kažem možda za vas koji ste rodbina, prijatelji, pitate se zašto se ovi ljudi krste i tako dalje. Ono što želimo da napravimo je jasnu razliku između možda nečega što se desi u njihovom detinjstvu. Ovo nema istu poruku, ovo nije ista čin, ovo nije istog sadržaja. Teologija ovog čina i čina onoga što se desi detetu je potpuno, potpuno različita. Ona teologija govori o pripadnosti, govori o nečemu što je savez i tako dalje. Ovo nema veze sa tim, ovo je voljna odluka čovjeka koji slijedi Hrista, koji želi da pokaže šta je doživeo.
Kada gledamo Novi Zavet, mi vidimo da su se uvek krstili samo ljudi koji su bili vernici, koji su poverovali u Hrista. I krštenje je bila sledeća stvar koju su činili. Zato mi ne idemo redosledom krštenje pa vera, nego idemo vera pa krštenje. I šta vredi nekome da je kršten ako ne veruje? Ali ako veruje, onda mu je krštenje prepuno značenje i simbolike. Tako da, nemojte misliti da je ovo suprotno za onome što su oni doživjeli kao deca, ako su to doživjeli kao deca. Ne radi se o istoj stvari, nije ista poruka, nije prekrštavanje, nije nadkrštavanje, ništa od toga nije. Ovo je poruka koja govori o njihovoj veri. Poruka koja govori i onom rešenju za naš problem. Jer ako smo toliko beznadežno loši i izgubljeni, ako mi ljudi ne možemo da prestanemo da činimo loše stvari, a ako ste iskreni, morate to priznati. Ako ste roditelj, ono, ne želite vi da eksplodirate na vašo dete, ali vam se desilo da ga istučete zato što ste nervozni, a ne zato što je krivo. I niste oni koji biste da se derete na vašeg supružnika, ali taj dama je bio loš dan i onda ste eksplodirali zbog toga što ste imali loš dan ili na kolegu na poslu ili ste, ono, iako smatrate da je pogrešno govarati, našli ste se u takvoj situaciji da ste rekli nešto loše o nekome i to je povredilo tu osobu. I prosto je tako, mi kao ljudi ne možemo to izbeći. I Bog to zna. Bog zna koliko smo mi izgubljeni i loši, zato pronalazi jedno jedino rešenje za nas, a to je njegovo delo. Isus na Hrstu umire za nas, on je razapet za nas, umesto nas. On je platio kaznu za naše grehe, da mi ne bi morali platiti kaznu za te grehe. On je umro, da mi ne moramo umreti za naše grehe. I jedina smrt što se tiče greha, koju Isus traži od nas, je simbolisovana u ovome što će se uskoro desiti. I ono što trebamo vidjeti u činu krštenja i što ćete vidjeti u činu krštenja, kako ovdje piše, jeste da je krštenje kao slika sahrane. I kaže Sveto pismo da se u krštenju mi poistovećujemo sa Hristom, kao što je On umro. Mi pokazujemo da smo mi umrli, da onaj stari čovjek koji se buni protiv Boga je umro. Zato se odlazi pod vodu, jer je čovjek sahranjen u Hristu. Kaže Sveto pismo, ako je ko u Hristu, novo je stvorenje, staro je nestalo, novo je evo nastalo. Kaže tamo Isus Nikodimu u 3. poglavlju Jovana, kaže moraš nanovo da se rodiš, moraš ponovo da se rodiš, moraš da doživiš nešto ponovo, novo, da dobiješ novi život. I ono što nam Sveto pismo uči, da svi mi jesmo rođeni duhovno mrtvi. Sveto pismo govori o dva termina za život. Jedan od termina je bios, što znači biološki život, i svi mi imamo taj bios. Svi smo rođeni biološki život. Ali koristi još jednu reč. Mnogi ljudi vole da daju to ime detetu. Ja volim to ime za dete. Zoe. Zoe je večni život. I Sveto pismo kaže ovako, da smo rođeni duhovno mrtvi, ali da postoji moment kad mi zatražimo od Isusa da nas spasi, kada se poistovetimo s njegovim delom, kad mi postajemo duhovno živi, kad oživimo. I krštenje pokazuje to, upravo taj čin, taj moment, da taj biološki živ čovjek sa Hristom umire, ali kao što će i one zaroniti, tako će izroniti iz vode. Krštenje je slika novog života, jer niko ne ostane pod vodom, nego izađu van vode. Ne da su oprani tog momenta, oni pokazuju šta su već doživjeli, ali simbolika je tu. Ušli su pod vodu, izašli su oprani, jer je Hristos tačno to uradio za njih. Oprao ih je od njihovih greha. I to je slika krštenja. Krštenje je slika novog života. Ljudi žele novi početak. I ja sam mislio da je novi početak nemoguć. I onda sam otkrio da u Hristu ne da sam imao jedan novi početak, imao sam ih puno. Jer Bog je Bog novih početaka. Tako da, kako je Bog rešio taj naš skandalozni, duboki problem, da smo toliko iskvareni, da niko ne može da stane i da kaže, e, ja sam bez greha. Tako što je našo rešenje da je onoga starog sa grehom u njemu sahranio. I to je veliko olakšanje.
ko je to doživao zna koliko je olakšanje, koliko je taj moment kada prvi put zavapiš Bogu, kada kažeš Bože, oprosti mi moje grehe. I kada ga stvarno doživiš, ja ne govorim o molitvi kao molitvi, nego o doživljaju, kada ti stvarno zatraži, onda se desi nešto čudno u tebi, neko novo iskustvo koje nikad pre nisi doživeo, jer jednom život ima smisao. I ja volim to iskustvo, pamtim ga 24 godine. Znači, to je stvar koju sam zapisao tada. Znači, kad su mi pitali, znači, šta me je dotako, čuo sam propovednika, druga, treća nedelja posle tog mog iskustva, govorio kako radosno ustaje ujutru. A ja sam tek prvi put se molio nedelju dana pre toga, mislim. I dok je on to govorio, ja razmišljam, pa Pere, ti se mrzeo da ustaješ. Mrzeo si moment od ustajanja. I stvarno sam mrzeo. I onda shvatim, ej vi čovječe, ja zadnji nedelju dana ustajem sa smislom. Nešto se promenilo. Ja sam novo stvorenje. To mi je bio jedan od prvih dokaza da sam doživao Hrista. Da imam želju. Ima smisao. Isus rešava taj naš veliki problem. Rešava problem one žene, rešava problem tih farisija, rešava problem nas. Jer umire na krstu za nas. A krštenje mi to ispovedamo. I večeras imam tri poziva na odluku. Ako nisi do sada donao odluku za Hrista, mi te pozivamo, odluči se večeras. Znači, odluka je veoma jednostavna. Ja čak nisam ni razumeo šta je Isus uradio za mene. Bio sam toliko polupan od alkohola i svega ovo, da mi je bilo teško da shvatim šta je to Isus uradio za mene. A sve što sam mogao da kažem u tom momentu jeste bilo, Bože, ja znam da ne mogu i znam da želim nešto novo, dođi u moj život i on je došao u moj život. I to je ono što ti treba da kažeš. Bože, dođi u moj život, trebam te Isuse, dođi, promeni me, dotakni me, nezadovoljna sam, trebam novi početak, trebam nešto novo. Ako si takav, večeras je dan kad to možeš da uradiš. Dođi Hristo. Dođi Hristo, kaže, evo Isuse, ja hoću, meni trebaš. Da pravi to odmah da uradim. Evo ja ću vas pozvati, nego svi pognemo glave. I ja ću se moliti, ne morate na glas. Nego tih u sebi, ako hoćeš samo moli za mnom, ako znaš da ti treba Isus, da ga nemaš, eto, moli sa mnom jednostavno, ja ću moliti rečenicu po rečenicu, moli to u sebi. I to će biti to. Ako srcem ovo radiš, promjena će doći. Gospod Isuse Hriste, ja se kajam za moje grehe. Molim te, oprosti mi. Žao mi je za svako loše delo koje sam do sada uradio. Očisti me. Hvala što si na krstu umro iza mene. Da meni da život večni. I ja primam tvoje oproštenje. Hvala ti što me voliš. I želim da te sledim. Amen. No što će oni uraditi? Ja bih volao, ako neko baš osjeća potrebu da se krsti, ima slučajno rezervno odelo, neka požuri, presvuče se, ja sam otvoren da uđe u bazen zajedno sa njima. Nemamo to rešenje. Biblijski je uvijek bilo, znate, tamo u prvoj crkvi je bilo tako, da kada bi krštenje teklo, pošto je to bilo na Bliskom istoku, propovednik bi pitao na kraju, hoće još neko, obično se dešavalo da još neko uđe ovde kod nas, je to mnogo komplikovanije, ali ako neko baš hoće, mi smo otvoreni za tu biblijsku praksu. U svakom slučaju, oni će potvrditi svoju veru. Ponovo naglašavam. Potvrđuju svoju veru. Ne menjaju svoju veru. Ne rade nešto tako. To je termini našeg naroda koji nisu biblijski. Oni čine nešto prvi put. Jer prvi put posle svoje vere ulaze u vodu da potvrde šta se dogodilo u njihovom životu. Zato je ovo veličanstveni moment. To je ovo moment koji mi toliko volimo. Ja sam bio svega par meseci u Hristu kad se krstio i uvijek mi žao što nisam čekao neko vreme da to doživim jače, potpunije tu svest. I druga stvar, to je treća stvar.
Ovo je za sve vas koji ste deo crkve. Ako si zaboravio, pogledaj u grob i seti se odakle si izašao. Seti se odakle si izašao. I znate kako je stvari ovog svijeta, kaže tamo u priči o sejaču, prošle nedelje sam govorio o teologiji iz jutarnju kafu o tome. Dođe trnje za pletet, zaboraviš, ode iz tvojih misli. Seti se večeras, odakle te je Hristos izvukao. I u načelu oni fariseji tamo na početku su mislili da oni mogu da osude onu ženu. Isus im rekao, ne možete jer ste vi toliko iskvareni. Ali inače, prava slika svakog od nas nisu ti fariseji, nego smo mi ta žena koja je bila dovedena da bude osuđena. To je ono što Isus otvorio oči farisejima da im pokaže. Mi smo ta žena koja je dovedena na pogubljenje. I kad bude krštenje, vidjet ćeš, probat ćemo da emitujemo gore. Čisto da kažem da će 10 sekundi kasniti video. I ne možemo svi prići vode. Ali kad budeš vidio taj čin, zaranjanje i izranjanje, svedočiš tu za njih, ali i za sebe. I ponovo sebi postaviš pitanje. Iz kog groba je mene Hristos izvukao? Ako ne znate, ovo je Jugoslav. I meni je velika radost što ću uskoro da ga krstim. I velika privilegija što ćemo to da uradimo. Ali pre nego što pristupimo krštenju Jugoslava, ćeš nam nešto reći o sebi i zašto želiš da se krstiš? Kako se zove, želim da se krstim, jer prvi put sam doživeo na Alfi. Kako se zove? Da. Hrista. Da, na Hrista, znači. Čekaj, malo spazam. Ne boj se, nećeš nigdje. Tu smo mi, samo ti slovno pričam. I znači, upoznao sam kako se zove, Nafi, prvi put Hrista, znači, i želja mi je ono, znači, da se, kako se zove, krstim. Da pokažeš svoju veru. Da pokažem svoju veru. Okej, mogu ja malo? Meni je ovo velika radost, kako sam rekao, iz jednog razloga, pre 2 godine su počeli molitveni sastanci, i koji ste dolazili na molitveni sastanke, mi smo tada molili, Bože, želimo biti mesto, gde i ljudi koji u kolicima nalaze svoje mesto u ovoj crkvi, gde ono gde će znati da ih volimo, da ih prihvatamo, da će biti deo nas. I ubrzo posle toga je bio molitveni sastanak, bilo je neko veče slavljenja i Jugoslav se pojavio. Za mene to bila velika radost, jer molili smo samo par nedelja pre toga i eto njega tu i sad evo ga krstimo, zato što je postao Božje dete. Tako da Bog je veoma brzo odgovorio na našu molitvu. I, dragi moji brate, zato ja na osnovu tvoje vere, na onoga što si doživeo na Alfi, želim sad da ti krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Okay? Nagrnućemo se napred. Da vam predstavim, ovo je Izabela i ona je jedna od dete naše crkve, tako da mi je velika privilegija da je ona ovde u bazenu, ali pre nego što te krstimo, Izabela, kaži nam zašto želiš da se krstiš? Pa, ovog leta bila sam na dosta kampova i Bog je stvarno radio u mom životu na različite načine i ovim želim da pokažem svima šta je Bog uradio u mom životu. Dobro, ko je Isus onda za tebe? Pa, moj spasitelj. I kada si doživao da te on spasi? Pre dosta godina, na dečijem kampu uglavnom. Na dečijem kampu, tako da. Ko većina nas. Ja sam rekao gostima kad su došli, evo, neki od plodova tih dečijih kampova će se krstiti baš ovde, tako da, evo, pravi primjer. Pa Izabela, na osnovu ovoga što si ispovedila i na osnovu tvoje vere, ja želim da te krstim sada i krštavam te u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Aleluja, Isus. Ok, još jedno dete crkve, ovaj put se zove Jelena, ako je ne znate. A ja ću pitati Jelena, otkriću mi jedno tajno, ona tuče pastora. Mora sam to da kažem. Ali osim toga, zašto ti želiš da se krstiš? Pa,
želim da se krstim, da pred crkvom i svima pokažem, potvrdim svoju veru i moju želju da sledim Isusa. Ja sam poverovala na Betelu 2014. kada smo se molili i tada me je Bog oslobodio loše navike koje sam imala. I ko je sad Isus za tebe? Pa spasitelj i osoba koju mogu da se obratim kada mi je teško. I mi to vidimo, Jelena, videli smo tvoju promenu, ja se šalim nekada, jer ovaj, bio incident, udarila me gumenom lutkom. Ovaj, ali ja malo tretiram već godinama oko toga. U svakom slučaju, ovaj, na osnovu tvoje vere i ovoga što si rekla, meni je velika radost i čast da te sad krstim u ime Oca, Sina i Duha Svetog. Znate, u jednom našem filmu kažu da čovek ima tri dimenzije, a pošto je ovo slika groba, vidite, ima i tu dužinu, ovaj, treba ga spustiti dole. Digao sam radnu temperaturu, možemo da plivamo. Možemo, odlično. Da njuramo. Kaži mi, Novače, meni je velika čast i zadovoljstvo što ćemo te uskoro krstiti, ali kaži mi, zašto ti želiš da se krstiš? Želim da dam potvrdu da sam svukao starog čoveka sa sebe i obukao novog. Gde se to desilo? Kako se to desilo? To se desilo otprilike u ovo vreme pre dve godine u Temerinu kada sam učio program rehabilitacije centra Duga posle jedno 5-6 meseci. Mm-hmm. I ko je sad Isus za tebe? Isus Hrist je pre svega za mene način kako ja treba da živim. Dobro. A što se tiče tvojeg spasenja? Prvenstveno me oslobodio ropstva grehu i dao mi slobodu izbora da biram kojim putem ću da idem i da li ću da sledim njega na tom putu. Ok, hvala ti puno. Dragi moji brate, da te izmerimo dobro. Na osnovu tvoje vere, ja te sada krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Zdravo, brate moj, kaži mi, predstavi se ljudima i kaži zašto želiš da se krstiš. Pa ja sam Daniel Božić, ovde sam u centru pa neki 26 meseci iz drugog puta, ovaj, iz prvog puta 26, prvi put 12 meseci, a želim da se krstim, ovaj, pa zato što jednostavno želim da dam slavu i hvalu za sve ono što je Bog uradio za mene, ovaj. I danas kad sam razmišljao šta ću da kažem, ono jednostavno ima toliko toga da se kaže da ne može da stane, ovaj, u jednu propoved, ali ovaj, zamolio sam Isusa da on govori iz mene i ovaj, i mislim da to on upravo radi i stvarno bi ovaj, pred svima ja htio da dam hvalu i slavu Bogu, jer ovaj, danas mogu da živim sa radosnim srcem i mogu da živim bez tereta što sam doživeo pa pre 6-7 meseci, iako sam po centrima provodio pa blizu 4-5 godina sam po raznim centrima ovaj, obitavao, ali pre 6 meseci sam shvatio da osuda ne postoji i da se po delima nećemo spasiti, da je milost Božja velika i zato je hvala. Ono, ima nadej za ponavljači đaka. Ima, uvijek. Amen. Što kažeš ti, dizat ćemo se više puta. Ja se nadam, smo završili s ovim dizanjem za uvijek. Tako da, dragi moj brate, na osnovu tvoje vere, na osnovu ovoga što si rekao i te promene koje vidim stvarno u poslednjim mesecima i što ne moramo toliko da se borimo, iz tog razloga krstimo te sad u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Ok, kaži nam Aco nešto o tebi i zašto želiš da se krstiš? Želim da javim svima da onaj stari čovjek više ne postoji i da je Hrist za mene sve u životu i da me oslobodio svega, bukvalno, ono, da mi je otvorio oči, da su sve zablude odnešene od mene i da mu se zahvalim za svaki dan s kojim se budim radostan, da to je to. To se desilo ovde u centru, Duga, je tako? Desilo se u centru, kad je meni ovaj, antena koja je bila stara imala smisao. Šta da vam kažem za ostale stvari. Mm-hmm. Ok, ko je Isus za tebe? Šta nam možeš reći? Pa, prvenstveno moj spasitelj, a kao drugo,
onaj koga želim da sledim. Želim da budem Hristov učenik, da uživam u životu kao što uživam. Da budem primer ostalim ljudima, da se okrenu Bogu i da se sebe malo odreknu. Jer to je sve što smo radili, sebično smo radili. Bog je sve mogući, nosi takav smisao u život da ne možete verovati. Ali zato verujte, Bog je sve mogući. Amen. Dragi moj brate, na osnovu tvoje vere, na osnovu ovoga što si ispovedio, ja te sada krstim u ime Oca i Sine i Duha Svetog. Krsti se i ajmo u grobnicu. Znači kako se sendvič pravi, imate dva sloja hleba, između nešto ubacite, kako između dva sloja ponavljača đaka, jedan primeran đak. A sad su svi primjerni, tako da se radujemo za sve njih, ali Boris, kaži nam nešto o tebi, zašto želiš da se krstiš? Pa, pre nekih godina dana bio sam u jako velikom problemu, u jako velikom mraku i pitao sam se da li život ima smisla, da li, zašto živeti. Mnogo pitanja sam imao i jako veliku bol u srcu i tada sam jednostavno zavapio Bogu i želeo sam da ga upoznam i tada je Bog došao punom snagom u moj život i pokazao mi je kolika je njegova ljubav, kolika je njegova milost i ovaj neki način da mu zahvalim za to i da zahvalim za žrtvu njegovu na krstu i Isus je sada moj spasitelj i moj Bog. Drago nam je da si među nama i drago mi je sveća se tih razgovora kad si došao i Alfa na kojoj si bio i sve to i tako da na osnovu tvoje vere, dragi moj brate Borise, ja ti sada krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Samo se upravo. Ne znam da li znate, ovo je Srđan. Srđan je otišao da radi u Mađarsku i radi tamo već neko vreme, ali vratio se ovde samo da bi bio kršten, tako da meni je to stvarno ako na ohrabrenje da je želao da bude tu na ovom krštenju i došli su, uskoro se je vraća nazad na posao, večeras već ide nazad. Ali kaži nam nešto Srđane o tebi i kaži nam zašto želiš da se krstiš. Ja sam Srđan, inače bio sam zavisnik 20 godina. Pre godine i po dana sam doživeo oslobođenje da potvrdim veru za Hrist šta je uradio sve za mene. Ko je Isus za tebe? Isus je za mene spasitelj i moj gospod. Aleluja, to isto. Jeste. Znači, na osnovu tvoje ispovesti i ovoga što si rekao, ja ti sada krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Mile požurio. Znači, vidite koliko nestrpljenje požurio čovjek da se krste. Da, svoje eglavi, Mile. Dragi moj brate, kaži nam, zašto želiš da se krstiš i kaži nam nešto o sebi? Pa želim da se krstim da bih potvrdio i pokazao pred svima vama ovde svoju veru, jer to je ono što me iščupalo sa dna onako života, gde sam bio pre jedno dve godine kada sam došao u centar Dugu i stvari su počele tek pre jedno godinu i po dana da idu na bolje, kada sam priznao da ne mogu sam, da mi treba pomoć Isusova. Kada sam predao svoj život tada njemu. I tada su tek krenule stvari na bolje, od tada imam svetionik u koji mogu da pogledam kad se udaljim, kad ne znam gde ću, kad ne znam kuda ću, to ranije nisam imao, nisam znao ko sam, nisam znao kuda idem, sada to imam, imam to svetlo koje mogu da pogledam. I pre godine i po dana stvari krenule na bolje, polako, ali sigurno je tako. I sada Isus ko za tebe? Isus je moj spasitelj i onaj koji je moj uzor. Dragi moj brate, na osnovu tvoje vere, ja ti krstim sad u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Pa ćete vidjeti kako vas krstao jedan Lazar. Ok, kaži nam nešto o sebi. I kaži nam, zašto želiš da se krstiš? Ja sam Lazar Strugar, došao sam pre 17 meseci u programu Centra Duga. Moje nanovo rođenje se desilo pre
nešto više od godinu dana. A sad samo želim da imam snimak na ono. Samo da se snimaš, da, da, navike, čuza, da. Hristi, moj gospod i moj spasitelj, i Hristi je neko s kim razgovaram svako jutro. I ovo bi samo trebalo bude neki simbolički prikaz onog što se već desilo. I to će biti. I koji su za tebe? Moj gospod, moj spasitelj, moj prijatelj, neko s kim pričam svako jutro, nekad i popodne. Na osnovu tvoje vere, dragi moj brate Lazare, ja te sada krstim u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Nadam se da ste uživali u propovedi i da vam je Bog govorio kroz nju. Ako je tako, imam molbu za vas. Podelite ovaj naš video na društvenim mrežama, time nam strašno puno pomažete. Također delite naše YouTube videa kako bi do što više ljudi dopralo ova poruka. Time nam jako puno pomažete. Hvala vam što ste deo svega ovoga i što pratite naš rad na internetu.